u našoj zemlji postoji 4,8 miliona objekata koji se koriste bez upisa prava ili bez upotrebne dozvole. Dakle, imamo 4,8 miliona nelegalnih objekata u našoj zemlji. Mi sada ćemo predložiti zakon koji smo mi popularno nazvali konačno svoji na svome, nešto pod neverovatnim uslovima za građane Srbije. Naša ideja da prostom prijavom, bez komplikovanih procedura, u digitalnoj formi, mi evidentiramo sve objekte i mi ovde odlučujemo o vlasništvu. Za negde oko 70% objekata, kompletan objekat platite 100 evra legalizaciju. Ne 100 evra po kvadratu, nego 100 evra ukupno. I stan postaje legalan i uknjižen, imate upis prava svojine. Ja mislim da su to neverovatni uslovi. Ovo je tačka na nelegalnu gradnju. Molimo ljude da požure sa tim. Da požure, ovo je za njih najbolje. Nikada ni jedna država neće dati ništa bolje. Kao što sam rekao da nikada neće postojati povoljniji krediti stambeni za mlade ljude, tako i ovo. Požurite ljude.